Dozvolite da vas najsrdačnije pozdravim. To je za nas bila značajnija izložba i zbog toga smo izorganizovali ovo svečano zatvaranje. U fokusu ove izložbe je jedan originalni predmet. Delo Uroša Predića bude promovisano, odnosno predstavljeno publici i u Novom Sadu u Galeriji Matice Srpske. Kada u oktobru se Sveti Georgije vratio ovde u Muzej eparhije Budimske, mi bi hteli da uvrstimo ovo delo i u sastav naše stalne postavke. Pozdravim Ritu Vujić, koja je poklonila nama ovo delo o Muzeju eparhije Budimske, a pozadina je jedna porodična priča između porodice Vujić i porodice Predić. Osnovni zadatak je da istoričari umetnosti ispitaju kontekst od predmeta. Primarne istraživanja proširuju saznanja i o nama. Zamolili smo Snežanu Mišić da malo prostudira ovo delo i tako se rodila i ova mala knjižica. Jedan od najdugovečnijih, isto kao i Pajo Ivanović, živeli su tu blizu 100 godina i sve vreme su aktivno stvarali. I Uroš Predić je tokom tih 8 decenija stvaranja ostavio izuzetno bogat umetnički opus sa preko 1500 radova. Postoji jedan od najtraženijih i najangažovanijih religioznih umetnika. Sveto Georgije je uradio preko 40 predstava različitih veličina i ono svojom pričom, što je već negde posle i najavio, svojim likovnim kvalitetima, svojim poreklom, bogatom porodičnom istorijom. Najpre sam možda trebao da se zahvalim gospođi Riti još jednom za poklon, konačno da predam reči i da se zahvalim Snežani da je prihvatila naš poziv. Moram se zahvalim Kosti prvo na pozivu i da Galerija Matice Srpske i Srpski crkveni muzej, pre svega kolega Kosta Vuković, sarađujemo već preko, ne znam koliko decenija, da ne govorim, 2, 3, ja sam pune 2 u Galeriji Matice Srpske. Od prvog dana mi smo imali saradnju i kada govorim o Urošu Prediću, sad Kosta je rekao, poznavalac moja oblast istraživanja i ono čime se bavim jeste način umetnost 19. veka. Hvala puno Snežani Mišić i ja bih hteo ovde javno da se zahvalim Galeriji Matice Srpske. Kao što znate već svi ovde da imamo izuzetno dobru i plodnu saradnju. Mi smo rešili da svi koji ste sada došli na ovo zatvaranje, promociju, konferenciju za štampu, da svi ponesete jedan primerak ovog malog izdanja, malog, ali se nadam ovako značajnog i važnog. Naravno, svima vama koji radite ovde samo u muzeju, hvala. Tako da hvala vam još jednom na poseti, ponesite jedan primerak, tu smo još, pogledajte još jednom izložbu, slobodno pitajte ako smo nešto zaboravili, ako je najstručnije nešto iz 19. veka, to je Snežana, pa će vam odgovoriti.